Много млада Милановски. Милановски е много млада. Никола. А? Много млада. Ali mi daš moder otvara. E, znači, to će za... Samo sekund, da... Vratim link, ostalim. Pa šta ste ubacili prvičnu verziju parfuma? Šta ste ubacili zadnju sa izbor... Ha? Potiši muziku, dobi se copyright. Pa... No copyright. Hajde utiši. Ko me da prije kod nas? Ko? Ti gdje? Šta da uzmem? Kome? Sivo. Tam, tam. Pa nema te... Ispravljamo. Ste sve živo prodali. Kod koga je, čiji je New Holland bio? Pravi. Čiji? Da. Pravi New Holland? Da. Daj da ga budu. Ja sam ovdje. Ja sam ovdje. Šta? Ubej za njegu. Ne. Aaaa. Dužno ovaj kombon, Radon. Šta? Do tebe, dužno ovaj kombon. Koji kombon? Skuva. Ovo ne može, to je mrtvio kombon, izgledaj. E, pa šta da vidim? Ne, pa šta da vidim? Šta? Ne znam. Uvi traktor, uvi traktor, evo, kupi se bi traktor. Dobro? Kupi. Bilo koji. Kaj je zuzme, kaj zlijek? Bilo koji, bilo koji. Kaj je zuzme, koji kombaj? E, ljudi, ja možem kod odredno mi zahapšu, već vjeti koliko zuzme je. I drugo što je preko. A mrtvo. A dođi, aha! Dožem frikvenci. Mrkli, kako možeš na štara? A? Šta je ovo? Mrkli, prebaci se svoj pamet. Prebaci se svoj pamet, Mrkli. Šta ste ubacili? Prvičnu verziju torpeda. Pa šta? A, pa šta, nešto je uzdje ono je sa ise. Pa šta? Sto put bolje. Pa šta? Pa nije pa šta. Pa šta? Nije pa šta. Ne bojte. Najmu da me ne vidim. Jer će biti sve. Pa rođe lada kupio. Mrki, prebaci svoj kopaj. Ja hoću da... Ajde, vrebi, kači preko riku. Priko. Da, ovaj, čotra. E, Mrki, pogledi se ja. U sedište ti sedi. Ali izdrži isto kopaj. Biš, da bi se prati. Molim. Da, oči vidi šta dešavam se na ovu. E, vidite da je bilo. Nisam da je bilo. Nisam da je bilo. Nisam da je bilo. Ne, nije ozbiljno. Kretao se, stojao je Fortnite. Čestitam, Marko. Šta?
Marko se zaglavio, Nemanja da kura i zapavio se. Nije gura, nego je da prođe. Čekaj, aj sad ću ja da prođem s ovim džungirom da gura. Ne da pogura. Da je zakači mrkve, smiku i prikolicu da ga poguram. Ne, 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 ne. Poguro. Ne mogu zakačiti čovjek. Marko, ajde preni tamo, padno s čekamo to. Da te napunimo. Da. International. Jesam iz dobu, brota. Pozdrav, jedan balon, evo, preleće poko nas, ali ba. Evo, vidi! A vidi, stvarno, neko ima na balon. Zoomiraj tu balon, neko stoji stvarno. Mrte, zoomiraj u balon. Kao neki lik sa puškom, šta je on? Gdje? Stani sad u sliku. Aaaa, da, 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 prenešao sam. Ajde se mogu nekako da slođe ko mene je ravno na nas. Ko? Znate što je, ja odišem s kebrevi što igram. Marko! Sad kad budeš došao, izađi iz traktora i zoomiraj u balon. Gdje ste internetu? Šta radi? Ko šta radi? Tipu je krešao. Marko, stani, stani. Izađi. Gasi, izađi. Popni se na traktor. Ne mogu ja prikrati to. Sad, desni klik, je to mi skrovo, zoomiraš. Ajde, gledaj, gledaj, gledaj. Tri, i vidi ćeš nitko onako kao na balon. Ne, mrti. Klikneš u sredini taj. Stavim pomoć. Hoćeš mi pomoć, mrti. Kako to moram? Da zakačem ovu dvosilinsu. Ajde. Ja, čekajte, možete mi pomoći. Hoćeš doći? Ajde, dođi s traktora. Ko? Ja? Da. Pa ne mogu mi zapraći, zato ću da ne. Čekaj što? Ovo je djeca, ja možete da shvatiti da izrazi nakon. Evo, izašao sam iz traktora. Hvala Bogu. Dobro si počeo, dobro. Još, još. Juju. Ne, za nas su. E, koliko igrača je stavljao na moću? Još malo. Dobro. Hvala ti. Daj, tak. Ti daj. Na osmicu da dođem. Da. Sve. Aj, bliže. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Meni ide 7 km, sad ide 9.
Pa klikneš samo 3. Meni nenormalna steka. Da, da promenite region. Nenormalno neće da... Tum? Baš steka ono. Baš ne vidim. Marko, ti se zoveš Marko Vukomarović. Ti. Pa nema te na nisi u mrtvu stavi 8. Daj ti ono. Daj ti malo u stavu. Gdje se još pisali? 9. Pa što ideš blizu, idi od Alepsa malo. Druže, ovdje mi, ovdje, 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 ovdje. Šta si za lijepo? Marko, idi na grupu, na messenger, u PGR ekipa, pošto se slika. Niko. Da, da ga vrati. Ko? Marko Đokić. Dodao sam. Pun, stani. O! Punci. Ma idem naprijed tamo. Naprijed. Evo ga, dolazi na njih. Jedno. Ja. Nami. Zašto će on da ruši? Hoće brno. Kreš, snimaj. Snimaj, kreš. Ajde, brzi. Ti. Ajmo tako. Samo naprijed. Koji su mi profesionalci, ja ti tako to pravim. Ljudi, ja da updateamo RX 170. A? Jo, ima... Kad vidi, prvo vodu razdire. Nije o ništa. Krešo, snimaj. Snimaj, Krešo. Ej, strele vodu, vidi strele vodu razdije. Majke ti su. Ame. Mink, mink. Vidi strele vodu. Ajde, ide, krešu. O, kreće se. Pa što? Krešu samo da. Ajde, krešu, pazi da pođem, ja treba da učim da izmi. No. Nemoj da krenu da te snimam sad. Paš mi da danas, da treba da snimam. Pađi malo kreš. Pum, pum. Ajmo. Ja. O, na tovarni da krešu. Na tovarni mo krešu i gosu. Utovrimo i gasim. Da. Što? Što? Pa što mi si prije ranije? Znači, sam... Pa što ne mogu, znači, vidim i da su pred koliko. Da. Ja ću to bilo. Može, može. Malo tu da se zezamo i... Tuto, može. Da. Ajde, znači, ja, Marko... Beki... Šta? Na oni sada što smo igrali. I sad ćemo da igramo još. Pa ne, nego mrtvi sad na tovarimo krešu, kaže i gasi. Pa idemo sutra ujutro u školu, svi radimo mislim. Pa jes. Pa. Ja sad je pol devet. Ja ne idem, ne mogu. Ba, baš da te gledam.
Ja ne pun. Prava. Ja idem u to. A ja radim. Evo, gotovo. To je to gasi. Ne gasi. Ne. Nisam ispio. Ja spavio pijedam. E, ajde, pijedajte još, molim ja sam na... Evo, pomba, idem, ne vozim ću. Osnovi s kompjuter, samo tamo nešto marne, ne me. Što ti stresu, nešto. Niko? Stresu, nije vozim. Kje gramo li jajti se? Pa, ustani, onda kako. Ajde, mrtvi, pusti ga, ti naide. Pa ću ja na kraj pomeriti. Sada pusti ga na to da ide, stani. Ajde, kreš. Daj ga neko da dođe. Radovane? Molim. Ja jedno sam mogu da manji tamo. Dobro, ajde, meni treba. Meni se treba. I mene. A? Neki... Je, da se ti hoće treba. A gdje si ti? Pogledaj na mapu. Ha? Vidjet ćeš me na mapu. Aha. Ne! Ugazio. Kako nisam vidio, neučitane teksture. Jebem ti sve ti. Marko, sad ću ti poslati na Discord sliku. Hvala. Hoće da mu da pušta. Robot. Moguće. Sve je moguće u životu. Treba jednom... ajde je... Ko je ovo slijao Blake s torpedom? Jedva ide. Jedva ide, to se ne desu on. Muči se. Stani između mene i ovog. Između tebe i njega. Između mene i Tomba, stavio sam ga na helper, tako da... Evo ovako. 5-5. Ček. Ajde, grupčo. Da ga pustim. Ajde, ajde, ajde. Pusti ga na 10. Ček. 10 km na sat. Ne. Na 8. Radu mene. Molim. Ajde mi, ovo je resetni traktor. Tebe, gde ti? Tu je farbi. Koji traktor? Kombajn ovi. Ajde, Blacky, buh te mažem, možeš malo brže. Jel može jedan kod mene? Koliko brzo ti idem na sat? Priče. No, osim, na. Ajde, Blacky. Ubiti se. Ajde. Helper me jebe. Teraj, teraj. Ja idem. Teraj. Ovo se za glavi. Nemoj, nemoj, ne ja i ti ćem da tamo. Nemoj, ne se tiško, ne ti ću da. Gde ćeš? Na rasklon. A? Da ga pomijem. Ajde.
Pa izgasi ovo helpera. Stani, ovo je, taj je moj. Skloni se. Pa se treba se vrati. Sad ti idu Rickvert, samo pravo. Pa zaključ. I ja sam. Jebi ga, mora. Tada ću ja sad tak da ne ugazim. E, to je do prikolice. Šta? To je do prikolice. Neće da to ovri, to je do prikolice. Zašto to... A vidiš te prikolice što sad ti idu? Dubreve. Znaš da su ti te dubrave u stvari zmaje, samo ofarbane i stavljene nalepnice. A zmajevke neće da radi se laž kao treba. A da prođe na drugu stranu? Krene na drugu stranu, ajde prođe. Aj. Da. Neko nešto radi. Gledamo me. Milioni i hiljadu se laži od ovdje. Znaš koliko? Dobro to. Koliko ti je punjet? Ajde sad. Ura. Pa nikad pa ni tad. Ali ne, ali nikad. To me nešto nervira. Pa ne, prvo napravimo se laži. Ajde preki, idi mama ispred. Napravimo se laži i donesu. Gasi trak. Pa punja ti je pranja prikolica. Šta je lima? Šta će vidjeti sam? Nema. Ima oni water station. To ništa ne radi. Ko? E pa, može, da može, može iz potoka da se to radi, može. E, ajde malo brže. Zostaješ. E, pun si. To je pun, ja? Da. Neće da tamo piš. Da, stani. Dađi se to. Dobro. Neću da se puni dalje, onda nema. Idi onda ovu ispuku i ispuku. Da? Ajde, ne može nekad pođe do mene. Šta da radim? Idi ispuku u dojci. Ne znam, neću. Moramo da updateamo ovo trpjeva. Da. Da uznamo grđu. Lakše je za prišću. Šta kaže tenka? E, ja idem. Gdje? Moram da idem. U kuće? Da, nego idem ovako. Ajde, čujemo se na kuće. Ajde. Ajde, ćao. Ćao. Idem i ja. Ideš i ti, idem i ja. Čaj. Mrkve, kad gasu server? Gasi prilike za 5-10 minuta, čujemo se sutra. Ajde, ovdje. Dobro. Globu dole. Joj, čotan se za glavi, neš kaj će izaći glavi? Ovdje tolen train, no, ovo. Tolen train je ništa. Jao. Vidim da prodam mrkvi ovo. I da čuvamo za svi gaži. Ha? Mrkvi? Gdje je?
Jeste otišao? Ima. Aha. Konče, rođo, urikret, sidi, rođo, rođo, urikret. Sad vrati nazad. Za koliko od prilike ga ćeš mrtiti? Ha? Brate, pričaj. Ura, zato što je pokoj znaj, sve što nije tu. Čuješ me, zlaki? Čujem. Da. Jel tu Nikola pio? Nikola, tu li si? Nije, dobro. Igramo jednu sekundu. Pa. Moj torpedo ide po... Kad uključim svi... Sve četiri pjesme. Ko? John Deere Traxxer. Ne znam. Mrtvi, si došao? Stani, stani. Zašto neće raditi Keynes? Nemamo skale. Ljudi, ovaj jedan piše da je 100%. A još jedan neka ide pod njim. Ej, ček da skipam pa gasim neke. Ne čuješ? Da je koliko na server... Iako bi on izašao, ostali bi se. Znate li da je to? Šta? Kupi sebe radni non stop. To je ukupljeno. A je ukupljeno ovaj sada? Da je kupljen, kad bi on izašao ne bi se ugasio, ostao bi još ukupljeno. Right.
Što neće da mi kipa sranje? Да, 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 да